što me rodi ko žensko. Da se zlopatim ceo život. Vidi ovaj, vidi koliko se dere, bre. Ko ti je rekao da dobro pevaš? Molim te, ovo je naš novi pošter. Novi? Da. A šta fali Zarom? Gde moj Velizar? Ja sam Srđan, gospođo, a on je, znate, prebačan u centralni magazin. Ja sam sa Britvom jako, dobro, imam laku ruku da vas sredim, onda depilacija celog tela. Brazilska. Serija Radio Mileva. Večeras u 20 časova na Prvom.